Da. Tvoj muž pošao čak kod gradonačelnika. Da li ne kaže pomoć? Zamislio me i to zbog jednog svog komšinje. I nismo bili samo mi, svi su pošli da ga vide. Kuća je okružena dvorištem, tako mračnim liči na bunar. Ona. Oko balkona na poslednjem spratu sa kojeg na konopcima visi mnogo korpica. Podignuta je veoma visoka gvozdena ograda. Bila sam tako slobodna da dovedem svoju dragu prijateljicu, gospođu Džinu. Silno je želela da vas upozna. Izvolite, izvolite, gospođa moj, sin Dino moj. Pa je veza. Je zaključeno. Tašno? Ne, draga gospođa, svoju ženu. Ženu? Svoju sobstvenu ženu. Ženu pod ključe, Isus. Razumeš li? Ti koji si bio spreman da opravdaš! Kakve su, jeli, stvarno? To nije tačno, ti živiš u nekoj zabludi. Izvini, molim te, ja ne živim u zabludi, žao mi je, ti živiš u zabludi. Kako se usuđuješ sa mnom tako da razgovaraš? Dozvolite, dozvolite. Ne. Draga gospođe, dragi gospodine. Nijedno od vas ne živi u zabludi. Ako mi dozvolite, ja ću vam to i dokazati. Oni su iz onog mesta koje je do temelja srušeno i sravnjeno sa zemljom. Reci mi, šta kažem? Gradi načelnik. Tim slobodno. Slobodno, gospođo, izvolite, samo izvolite, gospodin Sireli, gospođa. Ne viđete tako izada kao da je ovdje... I još uporno tvrdi da je baš tako zadovoljna. Zaista. Da. To svima kaže. A mene iskreno voli i zahvala mi. Jer ja podhranjujem tu njenu iluziju koliko god mogu, to molim vas. Od cijelu teških žrta. Moram da izdržavam dve kuće. Primoravam svoju ženu da glumi da je ona njena ćerka. Da, znam da se na prozor razgovara sa njom, piše, ali molim vas, ima svoje granice. Ja ne mogu da primoram svoju ženu još sa njom i da živi. Moja žena Jelica živi, to je u zakonu. Ne presta.